dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo na današnju epizodu, želeo bih da vam iznesem par mobi, odnosno pre svega da vas zamolim, ukoliko koristite YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore, da kliknete na taj subscribe button i da se prijavite na kanal. Zašto? Zato što preko 80% vas koji koristi YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore nije prijavljeno za kanal, a ukoliko se prijavite, imat ćete mogućnost ne samo da potpomognete naš dalji razvoj u smislu rasta broja pratilaca i širenja ove priče nadalje, nego i da dobijate najnovije informacije kada za sada audio snimci, a u budućnosti videi budu izlazili. Ukoliko koristite audio platforme za slušanje podcasta, želeo bih da vas pozovem da podcast ocenite, pre svega ukoliko koristite Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Pocket Cast ili Podbean, i time također doprinesete daljem razvoju podcasta. Za sam kraj, ukoliko cenite ovaj rad, ukoliko želite da potpomognete dalje razvoj podcasta i možda eventualno širenje i na video format, da nas podržite mesečnim donacijama putem Patreona. Link za Patreon možete naći u opisu svake epizode i na YouTube-u i na audio platformama, i time možete podržati naš dalji rad i razvijenje. Sada sledi špica, a nakon špice idemo u novu epizodu podcasta Priče iz dijaspore i istražujemo priče naših ljudi sa svih krajeva sveta. Pozdrav! Zainteresovani ste da otvorite firmu u Srbiji, zainteresovani ste da virtualnu kancelariju u Beogradu otvorite po ceni veći od 35 evra mesečno, onda je otvaranjefirme.com pravo mesto za vas. Kliknite na link u opisu epizode i ostvarite promotivne cene pozivom na podcast Priče iz dijaspore. Na podcastu Priče iz dijaspore se danas bavimo dopisničkom novinarskom pričom mog gosta, a pre nego što vam mog današnjeg gosta predstavim punim imenom i prezimenom, predstavit ću vam ukratko njegov dosadašnji životni put. On je diplomirao žurnalistiku, a potom masterirao evropske integracije na FPNU u Beogradu. Novinarsku karijeru započinje u Ekspres politici, a potom nastavlja u Reporteru, gde se uglavnom bavio domaćim političkim dešavanjima i vojnom reformom. Novinarska karijera ga potom odvodi u politiku, gde tokom karijere dolazi do pozicije zamjenika urednika spoljno-političke rubrike. Radio je kao dopisnik u Izraelu, Turskoj i Južnoj Koreji, a danas radi kao dopisnik za RTS, Birn i Al Jazeera Balkans iz Nemačke. A sada je pravo vreme da vam mogu ostati predstavim punim imenom i prezimenom, Nenad Radičević, uživo iz Heidelberga. Nenade, dobrodošao na podcast Priče iz dijaspore. Bolje te našao, Gavrilo, i hvala mnogo na pozivu. Kako izgleda sada biti sa druge strane mikrofona? Ovo morate pitam pre nego što uđemo u standardan početak intervjua. Pa, nije to meni neobično, budući da ja često se u raznim medijima često gostujem kao neki spoljnopolitički komentator, pa tako da u tom smislu mi nije novo, a to sa druge strane, verovatno je lakše. U stvari ne znam, nekad je lakše, nekad je teže, sve zavisi od pitanja. Onda moramo se postaramo, pitanja budu teška, ali znaš već kako počinjemo svaki podcast, tako da verujem će prvo biti lako. I hajde pre nego što se pozabavimo tvojom dopisničkom karijerom, da krenemo na tvoj životni put od tog samog početka i da te pitamo kako si odrastao u Srbiji. Pa ja sam rođen sam u Beogradu i to neko detinjstvo sam proveo između Novog Beograda, bloka 45 i Voždovca, Lekinog brda. Naime, sticam okolnosti, ja sam ranije pošao u školu i te godine je lokalna škola u bloku 45 bila prepuna, očigledno je bilo toliko dece i nisu htjeli da me prime, pošto sam ja sticam okolnosti u vrtiću bio u grupi koja je bila godinu dana starija od mene, i ja sam naravno hteo za njima da idem u školu, nisam hteo da ostanem u vrtiću. I onda na kraju splet ludačkih okolnosti sam upisao osnovnu školu na Lekinom brdu, to je tada se zvala Maksim Gorki, sad ja mislim Dositej Obradović, jer je moja mama blizu radila, pa me svako jutro vozila autom u školu i vraćala. To je bila u to vreme jedna od tih nekih eksperimentalnih škole koja je imala produženi boravak, pa sam ja praktično bio u školi do skoro 3 sata, od ujutru do 3 sata, i meni je to bilo sjajno, zapravo to neko detinjstvo
bez obzira što je provedeno u burnim vremenima, nekako je bilo puno sjajnih doživlja, emocija, prijatelja, znači mislim, to neko moje odrastanje, ja sam 80. godište, tako da, jeli, prvi ratovi meni dolaze sa tineđerskim godinama praktično, i prve krize, inflacije, tako dalje, ali nekako, uprkos tome, ja nekako, naravno, sećam se samo tih sjajnih stvari iz tog ranog perioda, čak i one grozne stvari su nekako obojene ružičasto, odnosno se čovjek seća sa nekim, ne znam, s nekom lakoćom, iako kada nekad svojim prijateljima, recimo ovde u Nemačkoj, koji su ne samo Nemci, nego Italijani, Argentinci, Meksikanci, njima kad čovjek počne da samo ukratko kaže šta smo, ne znam, šta je neka moja generacija doživjela do 20. godine od ratova, hiperinflacije, bombardovanja, revolucije na ulicama i tako dalje, protesta, njima je to apsolutno neverovatno, a nama sad kao normalno, tako da u tom smislu je moj taj životni vek počeo zanimljivo. Mislim da je svima nama, pogotovo tim generacijama koji se još sećaju tog perioda pre 2000-te, život bio izuzetno zanimljiv i danas citiramo mnoge stvari. Nikad neću zaboraviti u vezi s time koliko nešto što bi danas rekli da je nenormalno, tada nam je bilo normalno i čak je bilo i simbol prelaska na neki normalan život, ukoliko tako mogu da ga nazovem. Nikad neću zaboraviti 5. oktobra kada sam zatekao svoju babu koja plače od sreće što govori RTS, koji je bio simbol ono, bukvalno svog zla koje nam se dešavalo tada krajem 90. godina, a u nekim drugim zemljama bi rekli da je to, da kažemo, neka tortura, borba protiv novinarstva, slobode medije i ostalo, a nam je u tom trenutku to bio simbol zla sa kojim smo mislili da su se izborili time što smo ga zapalili. Pa da, to su te, kako se kažu, to dečije bolesti, društvo u tranziciji i društvo koja te gradi neke demokratske, odnosno pokušava da dođe do neke demokratije. Mnogo je tu bilo zabluda, mnogo je s ove strane, mislim, s ove vremenske distance, mnogo je tu propuštenih šansi u raznim oblastima i mnogo razočaranja. Prosto su ljudi imali ne samo veliko očekivanje, nego prosto su projektovali i zemlju u ono, budućnosti kao da će biti bolje. Mislim, ja kad pomislim da je taj, jeli, na primjer, taj 5. oktobar, pre sad bi više od 20 godina i da, odnosno 20 godina, i sad prosto kad čovjek pomisli da su tad ljudi misli da će, jeli, za 10 godina biti neuporedivo bolje, i da ne pričamo o tim idealima, o ulasku Srbije u Evropsku uniju i tako dalje, ali prosto je to tužno što na neki način mnogi se sad osjećaju, koji su tad imali te ideale da stojimo u mestu ili da smo sve prokockali, da nemaju vremena da više za čekanja ili nove borbe. Fino smo započeli, pričamo o paljenju RTS-a i ostalom, a bavimo se novinarstvom danas. Odmah kontroverze teme. Šalo na stranu, Nenade, fino si nam, da kažemo, predočio kako je započeo tvoj životni put, dete iz bloka, međutim išli si u drugu školu, tinejdžerski dani te zatiču kada kreće rat. Međutim, kada ti krećeš da se interesuješ za žurnalistiku? Da li u tim već ranim tinejdžerskim danima ili nešto kasnije? Pa iskreno, ja se uopšte nisam interesovao za novinarstvo dok nisam upisao Fakultet političkih nauka. A i taj Fakultet političkih nauka sam upisao kao svojevrsni ono, privremene studije dok ne upišem nešto što čime sam se tada i veoma bavio, odnosno ceo taj neki period od negde 11-12. godine. Ja sam išao u dramski studio Bati Miladinovića, pa Žike Prokića i još neke, igrao predstave, nastupao na, tada je bila scena Crnjanski, današnja Akademija 28, pa onda na maloj sceni Narodnog pozorišta, pa ne znam, tadašnji teatar Teja, što je sad onaj Dom kulture Vuk Karadžić, odnosno bio i pre toga,
I ja sam bio ubeđen dobar deo svog života da ću se ja baviti glumom u, ovaj, ili eventualno režijom, i tako da u tom smislu novinarstvo mi nikad nije padalo na pamet. Ono što mi je s druge strane išlo veoma lako i u čemu sam bio, u, to se najbolje sećaju moji drugari iz gimnazije, ovaj, najbolji je, to je matematika, tako da sam u jednom trenutku mislio da ću, dok ne upišem glumu, upisati matematiku. I srećom tada je moja, sada nažalost spokojna majka, bila onako, bolje znala moje sposobnosti nego ja, i prosto me upitala da li ja sebe zamišljam da se s matematikom recimo radim u nekom institutu, što je meni bilo tad apsolutno nezamislivo. I bukvalno mi predložila to novinarstvo kao nešto u čemu sam ja isto dobar, a to je pre svega pisanje. I meni se tada dopao, ja sam pogledao taj spisak predmeta koji je na političkim naukama, bilo je tu mnogo, kao što i ti dobro znaš, mnogo politikoloških predmeta, ali bilo je ti nekih sjajnih predmeta koji dan danas postoje, kao što su, ne znam, teorija kulture, socijalna psihologija, komunikologija, naravno i novinarski predmeti. I onda sam ja to upisao sa idejom kao, to me interesuje, ali ajde da probam, odnosno ajde da to privremeno studiram, dok, pošto je kao interesantno, dok ne upišem glumu. Međutim, mene je to zapravo zainteresovalo i tako da, tako da je to neki moj blagi ulazak u novinarstvo, ali zapravo tek kad sam ušao prvi put u redakciju, a to je bila redakcija Ekspres politike, gradska rubrika, tek tada je, jeli, taj moj ulazak u novinarstvo bio stvaran na neki način. Je li to i bio trenutak kada si shvatio da je novinarstvo ono čime ćeš se baviti makar u neko dogodno vreme, hajde da nazovemo, tokom celog života? Pa, ne taj trenutak kad sam ušao u redakciju, ali trenutak kada, jeli, ja sam bukvalno krenuo u novinarstvu od, ono, kako bi i trebalo, od pijačnih barometara, pa jeli sad do spoljne politike. Ovaj, znači, bukvalno taj neki razvojni put na starinski način. Sada često, nažalost, u mnogim redakcijama nije tako, i što se često i vidi u kvalitetu tih novinara, ali u to vreme ja sam zapravo došao, ja sam imao prvu ideju da to kao u Ekspres politici bude ta neka obavezna dvonedeljna praksa u redakciji koju smo imali, obavezu u okviru studija, odnosno u okviru predmeta novinarstva u štampi. Ali ja sećam se da tim ljudima u Ekspresu, ja to nisam rekao da ja planiram dve nedelje da dođem, oni su mislili da ja zapravo želim da budem tu honorarni saradnik i da radim, i tako se i završilo. A trenutak kad sam osetio, odnosno kad me je valjda taj, ja to nekad zovem virus novinarstva, ono, zarazio, ovaj, je zapravo prvi moj neki terenski rad, odnosno izveštaj sa jednog, doduše, nemilog događaja, to je nekog požara u nekoj uličici na Zvezdari, gde sam ja tad kao, jeli, početnik, su me poslali sa fotoreporterom da uradim izveštaj o tome za gradsku rubriku, i gde sam zapravo otkrio tu neku, zapravo da je to tužna priča koja zapravo ima neku predistoriju, odnosno da je žena koja je tu u tom trenutku poginula u požaru, zapravo pre manje od godinu dana izgubila supruga u sličnom takvom požaru koji je spasavao njenog nepokretnog brata, tako jedna melodramatična situacija, ali to saznavanje tih informacija koje su, mislim, na neki način možda nepotrebne, ali pokazuju neku dramatiku, odnosno života u kojem živimo, i pisanje tog teksta tako da to izgleda onako, da oslikava tu dramatičnost života u kojem živimo, i posle naravno njegovo objavljivanje, je mene to profesionalno nekako uzbudilo. Ja se sećam da sam tada došao kući i te neke sitne detalje svoje majci prepričavao, šta se sve to dogodilo, i to valjda uzbuđenje tog
pravog novinarstva je zapravo mene pokrenulo i čini mi se da već tog trenutka sam znao da želim time da se bavim. Nisam imao predstavu da li ću se za vijek i vijekove baviti time, ali čini mi se da je to bio taj trenutak preloman. Moram na ovo mesto te vratim na ono što si napomenuo, to je pijačni barometar. Ja sam i dalje pripadnik, verujem, odnosno želim da verujem pripadam nekim novim generacijama, ali s obzirom da znam šta je pijačni barometar, smatram da ipak više pripadam nekim starijim generacijama, ali hajde na ovom mestu molim te da objasniš šta je to pijačni barometar za one mlađe generacije koje nas slušaju, koji nemaju pojma šta je to. Pa to je često i sada, odnosno retko u aktualnoj štampi se nailazi na tu vrstu novinarske forme, a to je zapravo izveštaj sa pijace o tome, o cenama voća, povrća, čega ima, čega nema, šta je skočilo, šta možete na kojoj pijaci naći povoljnije. To nije forma samo izlistati cene, nego je na neki način trik u tome napraviti od toga priču, od toga da, znači, neko ko čita novine o stanju na pijaci i cenama pročita kao jedan, kao ili neku zanimljivu priču, a ne tek skup nekih podataka. Problem, mislim, ne problem, nego izazov u pisanju tih pijačnih barometara u tome što je zapravo se tu čovek na neki način uči kako da zanimljivo piše, odnosno zanimljivo da u tom smislu da čitaoci ne odustanu već posle prvog, drugog reda. Budući da to nije često zanimljivo štivo, odnosno verovatno sada kada se ljudi čak više snabdevaju u hipermarketima, možda to nije toliko atraktivno, ali i dalje postoji publika kojoj se tu svidi i urednici često na takvim pijačnim barometarima svojih novih saradnika vide ko ima tu novinarsku žicu, a ko nema. Apsolutno se slažem, onaj ko može napravi zanimljiv pijačni barometar, treba da vam zove odmah. Pa da, ali to je, ja mislim, sve je to proces, prosto mnogi kad dođu u novinarstvo, svi, ne znam, moja generacija, verovatno sad se to menja, bar koliko znam, ali neka moja generacija, ja znam, svi su hteli da budu Mir Adanja Polak i ne znam ko još, a sad recimo mnogi koji upisuju političke nauke, odnosno novinarstvo, žele da budu te neke TV zvezde lakih nota, što bi se reklo, tako da ljudi sa različitim motivima upisuju novinarstvo i zamišljaju novinarstvo, ali ono hardcore novinarstvo u smislu pre svega štampanog novinarstva najčešće je najbolje proći kroz taj proces. Ima primera ljudi koji su počeli u nedeljnicima i postali izuzetno dobri novinari, ali čini mi se da su to češće izuzeci nego pravi put kako bi trebalo ući u novinarstvo. Nenade, kako dolazi do tvog prelaska za politiku i kako izgleda raditi kao spoljno-politički izveštač? Pa, u politiku ja prelazim sticajem okolnosti, budući da ja sam jeli počeo u Ekspres politici 2002. godine, to je tad već bio list koji je imao taj teret prljavog rada u toku 90-ih, iako je on izašao od 2000. imao i novo uredništvo i drugačije uređivačku, mislim, ne mnogo drugačije uređivačku politiku, ali u tom smislu manje politički prisrasno i nov prelom i tako dalje. Ja sam zapravo imao sreću da kao mlad novinar u tako manjoj redakciji napredujem do političke rubrike, odnosno da to je tad bila unutrašnja rubrika koja je pokrivala i politiku i društvene teme i praktično i spoljnu politiku, da radim svašta i da radim intervjue ono od
aktuelnih tajkuna do prosjaka ispod ili onom romskog naselja u tada u takozvanom Carton City-u kod mosta ispod Gazele. Tako da u tom smislu sam imao veliku slobodu i stekao ogromno iskustvo. Sticam okolnosti, Ekspres je, može se reći, jednom političkom odlukom ugašen u decembru 2004. godine, budući da je on bio pred prodajom, politika je htela da ga proda, međutim na kraju budući da je potencijalni kupac bio Bogoljub Karić u tom trenutku ne tako omiljen kod tadašnjih vlasti, sve je obustavljeno i list je ugašen, tako da se ja ostao praktično na ulici, ali sticam okolnosti te neke starije kolege koji su bili zaposleni u Ekspresu i koji su praktično mnogi od njih prešli u politiku, su me preporučili da ja pređem u politiku. I tako sam ja došao, međutim ne na status kakav sam već nekako izgradio u Ekspresu, nego bukvalno od početka, od te gradske rubrike politike, koja pak ima sasvim drugačiji stil rada i taj razvojni put je mnogo sporiji nego u manjem listu i po mom mišljenju dosadniji, ali dobro. I tih prvih godinu, dve nije bilo tako lako, budući da taj neki animozitet između, to su i praktično bile dve redakcije, Ekspres i Politika, u okviru iste kuće, znači Politike, neverovatan je bio taj animozitet među kolegama, tako da ja se sećam da u početku me nisu baš prihvatili otvorenih ruku, tako da međutim, ja sam sticao okolnosti, to mene nekako nije obeshrabrilo, i ja sam sticao okolnosti 2007. godine dobio balkansku stipendiju za novinarsku izuzetnost. To je tad bila prva generacija stipendija koju organizuje BIRN i koja je okupila praktično novinare iz celog regiona koji su dobili novac da, odnosno predložili su istraživačku priču koju će odraditi u okviru nekoliko meseci, uključujući putovanje u regionu i u Evropskoj uniji. I čini mi se to iskustvo rada, tada sam ja putovao u Hrvatsku i u Bosnu i Hercegovinu i posle je bila Nemačka, Francuska, Belgija i Holandija. To iskustvo da sam samostalno prvo napravio projekat, odnosno šta želim da pišem, onda to sve organizovao, sproveo, kontaktirao ljudi, mene je to na neki način gurnulo u te spoljnopolitičke vode. Tako da je posle toga bilo, ne neminovno, ali da je to meni na neki način otvorilo vrata i unutar same politike koja nije bilo tako raspoložena za taj novi kadar iz Ekspresa, na neki način otvorilo put ka spoljnopolitičkoj redakciji. I posle je, su se stvari otvarale same, budući da ja prelaskom na spoljnopolitičku redakciju sam onako radio sve i svašta i na neki način bio srećan što je sam u politici, budući da politika i dalje ima taj status, ako ništa, među ambasadama u Beogradu, među tim međunarodnim organizacijama i dalje ima popriličan ugled, pa samim tim se ja mogu lakše i da putujem i da vidim dobar deo sveta i da izveštavam, tako da je na taj način sam ušao na neki način u spoljnopolitičko novinarstvo. Sjajno, nas prebacuješ na narednu temu, a ona se upravo vezuje za spoljno političko dopisništvo, odnosno dopisnički rad. Da li možeš nešto više da nam kažeš o tvojim prvim dopisničkim poslovima i kako se uopšte postaje spoljno politički dopisnik? Ja mislim da se trenutno skoro nikako ne postaje spoljnopolitički dopisnik, odnosno da, mislim kad govorimo o redakcijama u Srbiji, da trenutno, nažalost, dopisnici postaju ljudi koji su već otišli iz Srbije u neku od zemalja koje su eventualno od interesa za redakciju, odnosno da imaju dopisnik odatle, da bezmalo
ja mogu, znači, budući da znam kolege iz raznih redakcija, mogu da na prste jedne ruke da nabrojim novinare koji su poslati iz Beograda da budu dopisnici u poslednjih nekoliko godina. Prosto, čak i sama politika koja je nekada imala u to neko zlatno doba 70-ih, 80-ih, imala 16 stalnih dopisnika širom sveta od Tokija, New Delhija, ne znam, Moskva, Brisel, Berlin, Bonn, tada to da ne govorim, do Mexico City-a i Buenos Airesa. Tako da, znači, na mestima na koje prosto ne možete da, iz sadašnje perspektive je totalno neverovatno. Plus ogromnu spoljnopolitičku redakciju koja, od kojih su mnogi novinari poput, ne znam, Boška Jakšića, non stop bili na putu da prosto, ne znam, po Bliskom istoku ili nekim drugim regionima. Tako da, u tom smislu, sada je situacija za spoljnopolitičko novinarstvo, po mom mišljenju, katastrofalna i da redakcije prosto ne vide, sve im je skupo, odnosno skupo im je da pošalju dopisnika u inostranstvo i onda angažuju ili nekoga ko je već u inostranstvu ili dele dopisnika, pa taj dopisnik praktično radi za dve, tri redakcije. Tako da, u tom smislu je spoljnopolitičko novinarstvo se svelo u Srbiji, ali u dobrom delu regiona na agencije koje izveštavaju, naravno, u sasvim drugačijem stilu i čini mi se da se to vidi i u tome kako javnost sagledava svet oko nas veoma, veoma ograničeno na neki način. Ja sam sticam okolnosti možda među tim poslednjim trzajima, odnosno da je jedna redakcija poslala nekoga za dopisnika i to je deo privatnih okolnosti, budući da je moja supruga, sadašnja supruga, tada devojka, već uveliko živjela u Nemačkoj i mi smo dugo bili jedno, dve, tri godine na long distance varijanti gde sam ja sticam okolnosti često putovo, pa smo se mi nalazili po Evropi bukvalno bar svakog meseca, što je bilo sjajno i veoma zbudljivo, ali na dugi rok nije održivo. I tako da u jednom trenutku bilo je dugo planova da ja budem dopisnik iz Brisela i pregovora sa rukovodstvom politike i tako dalje. I sve se to tako nekako odugovlačilo dok ja zapravo ih nisam stavio pred svoj žačin i rekao da ja odlazim u Nemačku ukoliko kad već oni to već odugovlače, da ja prosto svoj život ne mogu da odugovlačim. I onda smo se nekako bukvalno u jednom danu dogovorili da ja postanem dopisnik iz Nemačke i da me zapravo oni pošalju u Nemačku. I tako sam ja postao dopisnik iz Nemačke na oruk, što bi se reklo, i naravno sa dobar ude u tome ima tome što je moja supruga ovde imala, ona ima i sad dan danas dobar posao, tako da u tom smislu ta moja plata koju sam ja dobio, da sam otišao sam, ne bi zapravo mogao da sve to izvedem bez nekih velikih žrtava. Tako da u tom smislu se to uklopilo na balkanski način, na oruk i uz pomoć štapa i kanapa. Pre nego što te vratimo na tvoju sadašnju situaciju, hajde malo se pozabavimo prošlošću. Imaš iskustva rada, čini mi se, u Izraelu, Turskoj i Južnoj Koreji kao dopisnik. Kako si dolazio do ovih pozicija? Koliko si vremena provodio tamo? Da li možeš da nam ispričaš nešto više o tome? Da, pa dobar deo tih angažmana sam ja na neki način dobio kao određene programe u organizaciji tamošnjih vlada. Recimo, u Izraelu sam bio na poziv jednog programa za novinare, ali sam ja uvek sve te programe, budući da sam uvek želeo da osim tog radnog dela i angažmana, jeli malo i uživam, da spojim lepo i korisno, ja sam, pa može se reći, svako to veće putovanje uvek produžavao, bar za
dve nedelje, tipa da dođem nedelju dana ranije i da se vratim nedelju dana kasnije, da radim odande, ali da zapravo sam sebi platim to putovanje. I tako se dogodilo i u Izraelu. U Izraelu sam ja bio nešto više od mesec dana. Prvo, taj dobar deo tog programa je bio u Haifi, na severu Izraela, i ja sam posle zapravo prokrastario Izrael uzduž i poprko i deo zapadne obale, tako da u tom smislu to mi je sjajno iskustvo zaista. I Izrael kao Izrael je jedna čudesna zemlja, veoma raznolika i veoma inspirativna i veoma drugačija od Evrope, a s druge strane slična, tako da ima tu vezu sa Evropom, a s druge strane je to Bliski istok i ti razni kulturološki sudari, verski, koji se dešavaju u Izraelu, se vide na svakom koraku, tako da u tom smislu je to je bilo sjajno iskustvo. I ja se sjećam, mislim, tih divnih priča na koje sam nailazio i koje sam pravio tamo, koje prosto prosto često, odnosno agencijski izveštaj ili čak neki dopisnici, prosto to ne čitate u stranim medijima, budući da veoma često su oni te priče zasnovane više na politici, na, ne znam, terorizmu, na tim hardcore temama, a malo zapravo pravom životu tamo, i što problemima, što lepim stvarima. A što se tiče Turske, u Tursku sam išao u nekoliko navrata, u raznim varijantama, mislim, i u raznim delovima Turske, a Južna Koreja je isto bio jedan program Korejske fondacije Koreja se zove, i to je program, imao jedan pretencijalni naziv, program za lidere sledeće generacije, i to nije bio samo novinarski program, to su bili uglavnom ljudi iz Evrope, dobrim delom političari, diplomate, ali i novinari, tako da ja sam bio među tim malobrojnim novinarima i isto sam uspeo da prokrstarim skoro celu Južnu Koreju, da idem u demilitarizovanu zonu, i to je jedno sjajno iskustvo kojem se ja zato veoma zahvalan profesiji koju radim. Mislim da je to taj neki u novinarstvu, ako se izuzme nekoliko ljudi koji se možda bave više političkom korupcijom nego novinarstvom, niko se nije obogatio, odnosno vrlo teško ćete se obogatiti ukoliko se bavite novinarstvom na Balkanu, ali ovo vam je taj neki dodatni prilog koji možete da dobijete, a to je da vidite svet, razne segmente, razne ćoškove po svetu i razne ljude koje inače ne biste videli ukoliko ste, ne znam, službeni kubanci ili čak ukoliko ste, ne znam, bogati privrednik, veoma često nemate priliku da dođete u kontakt sa tim ljudima ili da putujete na tako razna mesta, što vam novinarstvo, ne uvek, ali meni se posrećilo, omogućava ponekad. Kada uporediš, živeo si, odnosno izveštavao si zemalja kao su Južna Koreja, Izrael, Turska, danas Nemačka, putovao si u mnogi destinacije po Evropi i svetu. Kada uporediš sve ove destinacije, koliko se u suštini novinarska profesija razlikuje u svim tim zemljama ili je pak slična? Da li možeš nešto više da vam kažeš o tome? Pa razlikuje se. Čini mi se da novinarstvo i dalje u ne znam, Srbiji nije toliko stvar elite. U Nemačkoj je postati novinar, naročito u ovim malo većim medijima, vi ne možete tek tako to da postanete. Prosto čini mi se da mnogi sad uspešni novinari ili komentatori u Nemačkoj su uglavnom sinovi i ćerke, većinom sinovi starih novinara koji su, ne znam, od osnivača Špigla do glavnih urednika Frankfurter Allgemeine Zeitunga i tako dalje. Prosto da se
čini mi se da je novinarstvo, nažalost, u dobrom delu, recimo u Nemačkoj, stvar elite. I to se vidi i po tome što, recimo, ja mislim da skoro, mislim da je samo 5% glavnih urednika u u Nemačkoj, a Nemačka ima zaista mnogo i regionalnih i medija na nacionalnom nivou, je, na primjer, migrantskog porekla u zemlji u kojoj je skoro trećina stanovništva ima neke migrantske korene. Onda, s druge strane, ono, o tom odnosu muškarci, žene i da ne govorim, i tačno se prosto je nekako je to stvar elite, što se na kraju vidi u izveštavanju koliko se te teme obične raje zapostavljaju, ako mogu to tako da kažem. Čini mi se da na Balkanu i dalje novinari dolaze i iz radničke klase i da u tom smislu se i teme pokrivaju šire, mada, nažalost, je bar u Srbiji politika i ta dnevna politika postala toliko dominanta da se pak zaboravljaju te teme i da, recimo, rubrike o društvenim temama i o ekonomskim temama sve se gledavaju kroz tu dnevnu političku vizuru, a manje kroz običnog čoveka. Tako da ima razlika i u stilovima. U Nemačkoj nemačka štampa je oslonjena na taj tu čini mi se, mislim naravno na ozbiljnu štampu, na tu neku starinsku školu novinarstva sa tim ogromnim uvodima, naročito ako su u pitanju nedeljna izdanja u kojem suštinu neke priče počinjete, nazirete tek na drugom stupcu, a ne na prvom pasusu, tako da u tom smislu ima razlika. Ono što je i razlika, da je, čini mi se, ovde štampa na neki način moćnija ukoliko se, jeli, drzne da ide protivu, ne znam, toka vlasti ili da zauzima neke stavove koje se u tom trenutku baš ne odgovaraju vlastima, ali to su te neke razlike. Svaka kultura ima te neke specifičnosti. Sad razmišljam, u Južnoj Koreji je to pak, mentalitet je drugačiji, pa prosto je mentalitet mnogo, ljudi su mnogo pokorniji nego što je možda kod nas slučaj u komunikaciji i govoru, tako da to samim tim reflektuje i na štampu, koja je u tom smislu blaža i drugačijeg rada. Ali kad se sve to okrene tamo vamo, manje više novinarski posao je svuda isto, ukoliko se tim poslom čovek bavi časno i ima na umu, jeli, te neke, taj neki kodeks novinarski koji bi trebalo da poštuje. Jako mi je drago što si napomenuo da je u suštini novinarstvo elitistička profesija u Nemačkoj. Nisam znao za novinarstvo, ali generalno ono što mnogi ljudi ne znaju na Balkanu jeste da, za razliku od zemalja kao što su Amerika, gde želim da verujem da je tako, ili možda neke druge zemlje gde u suštini su imigranti, imaju mogućnost da dođu do određenog stadiona u javnom životu, u Nemačkoj je to poprilično zatvoreno, nikada nećete čuti, ili vrlo retko ćete čuti, da je neki imigrant poreklom postao direktor neke banke ili došao do određene vrlo značajne pozicije u kompaniji, osim koliko ta kompanija nije strana, odnosno nema značajni strani kapital, što su mali broj kompanija u samoj Nemačkoj. Da, ali to je čak u segmentima, ovde primetno, u segmentima u kojima inače nigde nije. Primera nauci. Moja supruga je molekularni biolog, naučnik, i preko nje znam veoma, sam upućen zapravo u te neke detalje u naučnim vodama u Nemačkoj. Vi ovde ne možete da ukoliko su u pitanju naučni instituti nemački,
prosto ne možete da napredujete ukoliko niste Nemac. Ako ništa, za neke pozicije će vam samo reći, neće reći da vam je nemački maternji jezik, ali da je da njegovo znanje imate kao materi, i praktično će vas odbaciti kakav god da ste vrhunski naučnik. Retki su izuzeci da to nije tako, jer prosto toga ima na svim nivoima, znači dakle i u toj nauci. Eventualni izuzeci su ljudi koji su migrantskog porekla, pa su rođeni ovde, pa su uspeli da se probiju kroz i obrazovni sistem, koji isto ima jednu diskriminatornu ulogu veoma često, bar ono koliko se ja čuo od ljudi ovde, gde praktično u toj selekciji, budući da Nemci vole mnogo da selektuju kadar, već posle, ovde osnovna škola traje 4 godine, pa već taj upis srednje škole, to je, znači, deci sa 10 godina, to je im je već prva selekcija da li će ići, da će zapravo uopšte moće da stignu do fakulteta ili ne, jer tad se bira da li idu u gimnaziju ili ne. I što je najgore, u mnogim pokrajinama, koliko god se vi kao roditelj trudili, zapravo je odluka na tom nekom nastavniku, učitelju koji procenjuje vaše dete, i veoma često tu imate neke diskriminacije koje iz koje porodice. Ima i pozitivne diskriminacije, mislim pozitivne, isto je diskriminacija u drugu sferu, da ukoliko recimo su vam roditelji imaju doktorsku titulu, vi ćete lakše proći u životu, ili ukoliko vi ste doktor nauka, ukoliko se prijavljujete za neki stan, svi će vam preporučiti da se predstavite kao doktor taj i taj, jer time bar 50%, za 50% uvećavate svoje šanse da dobijete taj stan. To je tako, nažalost, i ružno je, i verovatno u toj selekciji mnogi kvalitetni ljudi otpadaju, ali kako će vam ovde reći, mnogi još vaspitačice u vrtiću će u takvim testovima i selekcijama, ukoliko je dete podbacilo na neki način, često je zbog nekih veoma dnevnih prilika da je, ne znam, bilo bolesno, pa da je se, ne znam, nije htjelo nešto uraditi, ali nije važno, oni će vam reći, pa znate, nama su potrebni i prodavci u pekari, frizeri i tako dalje. Tako da to je meni onako jedan veoma bezobrazan i na neki način veoma surov način da održavate neku klasno društvo. Apsolutno se slažemo, ima tu nekih elemenata kao one kaste u Indiji, ali ima i tu druge strane. Absolutno. Priče koje se vezuje za to da sama Nemačka i sistem na kojem ono počiva je sistem iz 49. godine, i ti mnoge stvari nisu updateovane. Samo jedan primjer, moja žena ima status državne službenice, i mi kada recimo prelazimo iz osiguranja za auto, mi dobijamo neke nenormalne popuste po 10-15 evra na mesečnom nivou, što na kraju opet nisu neke pare na godišnjem, ali zašto ne, bolje imati nego nemati, jel te? I upravo se uvijek pitam zašto to tako, kad u principu ne pravi nikakvu razliku da li ja došao kao normalni građanin ili ona kao, da kažem, državna službenica, te niko ne pita tamo da ti staviš, ne znam, ja sam već 20 godina državni službenik, ili ja vozim već 15 godina, nego prosto sam znaš kako ide, to se vezuje prema tome kada si poslednji put imao saobraćajnu nesreću, pa skladno tome ili bilo kakav mali sudar, i skladno tome plaćaš određene premije na osiguranje. Tako da je to, recimo, meni jako interesantno videti koliko u suštini te neke rudimentarne regulative i dalje opstaju. Naravno, za nas je to pozitivno, opet neki primjer pozitivne diskriminacije koji si lepo naveo, ali generalno se sa idejom toga ne slažem, jer se opet ljudi stavljaju te kaste koje si napomenuo prethodno. Da, to je toliko evidentno, to se, mislim, to ljudi ne vide sa strane, ali čovjek kad uđe i kad počne, da se suočava sa tim sistemom, vidite neke nepravde, i to neke potpune nelogičnosti, mislim, i mislim ovde, osim toga, tu ovde, recimo, čak ta diskriminacija između žene i muškaraca, meni je to fascinantno, valjda, verovatno,
svi oni koji su došli jeli, iz bivše Jugoslavije verovatno se šokiraju kad vide taj, znači tu u zapadnoj Nemačkoj, tu vrstu prihvatanja da je žena za kuću i da je sasvim normalno da ne radi i da, a ako radi pak, onda se očekuje da se odrekne tog, tih nekih kućnih obaveza ili da žrtvuje decu na neki način od, ne znam, dojenja do, do tih nekih drugih stvari, tako da ima tu raznih ono, nepravdi i potpunih nelogičnosti i nesaglasa između toga da je da mnogi ljudi shvataju Nemačku kao veoma prosperitetnu zemlju i ali, najjaču ekonomiju u Evropi, a da s druge strane boluje od tih nekih tradicionalnih, ali nije, čak nije tradicionalnih, nego konzervativnog mišljenja. Zapravo može se reći da je Nemačka od zapadne Evrope najkonzervativnija zemlja zapadne Evrope. Sasvim sigurno. Apsolutno se slažem, na osnovu iskustva života u Belgiji, koja je, za razliku od Nemačke, pretežno katolička zemlja, taj konzervatizam otprilike samo stoji na papiru. Potpuno su drugačiji, imaju naravno oni svojih mana i prednosti kao i sami sama Nemačka i Nemci, ali generalno što se tiče same Nemačke, ja bi tu te samo vratio taj komentar da je najveća ekonomska sila, ja smatram da je bila najveća ekonomska sila i generalno da je, da kažemo, ona sila na zalasku, iz prostog razloga što su Nemci propustili ne jedan nego nekoliko talasa mogućnosti da se adaptiraju na modernu privredu. Ta privreda trenutno opstaje prema, da kažemo, nekim postulatima iz prethodnog veka i dalje, na neki čudan način meni, ali ova korona mi pokazala koliko je tehnologija uspela da je pobije, odnosno da je sad ugura u jedan ćošak u ringu i samo ja mislim pitanje trenutka kada će nemačka privreda krenuti na dole iz tog prostog razloga što se nisu i odbijaju, što je meni možda i najgore u celoj priči, odbijaju da se modernizuju i da prihvatete postulate jednog modernog poslovanja. Pa, sasvim sam saglasan, međutim ono zbog čega Nemačka neće tako lako pasti jesu mala i srednja preduzeća i ljudi koji su se više prilagodili nego velike korporacije i nemačka birokratija. Mislim da je tu najveći problem birokratija koja je, ne znam da li si čuo, ali sad u okviru ove pandemije jeli kao vrhunski napredak u digitalizaciji, Nemačka počinje da se ratosilja fax mašina kao obaveznog vida komunikacije među državnim službama i jer prosto je neverovatno da je fax mašina i dalje nemogućnost, nego često obaveza u slanju nekih dokumenata da je prosto je to svakome, čak ono, ne znam, iz nekog malog mesta na Balkanu, ljudima je to neverovatno, budući da ono, fax mašina je zaista aparat 20. veka, ne 21. veka, tako da Nemačka je veoma troma u tome i prosto je ljudima neverovatno. Jedan od razloga za to je što mnogi u Nemačkoj ne vole promene, a vlasti ne vole da jeli svoje sigurne glasače u državnim službama mnogo nerviraju i mnogo stavljaju pred izazove. To se videlo u okviru ove epidemije, da i dan dana, znači posle godinu dana, niko ne pokušava da organizuje masovna testiranja kao vid sprečavanja širenja epidemije, testiranja na ulasku u firme ili tako nešto, ne znam, vrtiće, škole. Ja imam utisak veoma često da je to zbog toga što vlast ne želi da previše optereti upravo te državne službenike koji su veoma povlačeni, da sumnja da to može da se izvede i da sve prepušta onda jeli nevidljivoj ruci slobodnog tržišta da reši, što se u ovom drugom talasu pandemije u Nemačkoj pokazalo kao katastrofalnom odlukom i koja košta i života i para i
I sad glasova birača, što vidimo u ovom srozavanju popularnosti demokratičanskog bloka. Tu se u potpunosti slažem. Ono što isto doprinosi tome i generalno, da kažemo, ta neka nevidljiva povezanost, odnosno sada postaje sve više vidljiva, tih poslovnih interesa vladajućih partija sa njihovim biznis interesima. Često, jel te, oni sada imamo priliku da vidimo ono što nama sa Balkana apsolutno nije strano, da nečiji brat, tetka, strina i otac ili kako već drugačije, koji je na političkoj sceni i ima veze sa biznisom nekog drugog srodnika, to ovde u Nemačkoj sada sa ovom korona krizom dolazi ono što se kaže to the fore i vidimo da sami glasači počinju sada to da zaista budu svesni cele situacije koliko su zaista sami političari, pre svega pripadnici Bundestaga koji imaju ne toliko retko i ne samo svoju poziciju u parlamentu, nego i nekoliko pozicija pored toga, u stvari svojim biznis interesima maskiraju svojim političkim, odnosno interesima, maskiraju svoje biznis planove koji su često diametralno suprotni od onoga šta vlast na kraju dana zagovara. Pa da, to su ozbiljna bogatstva se stvaraju, mislim, znači to ukoliko je neko od poslanika u tim nekim profitabilnim odborima poput odbora za energetiku ili nešto tako. Mada i ovi koji nisu, koji su u spoljnopolitičkim odborima ili čak i u nekim, ili nisu u nekim važnim odborima, uspevaju da zarade očigledno ogromne svote novca i s jedne strane je lepo da se to sad otkriva, makar to bio vrh ledenog brega, možda je vreme i da se ta neka generacija političara koja pročisti. Ne verujem ja u neke velike promene, ali je možda to neki početak tog nekog malo uvođenja nekih moralnih načela u klupe Bundestaga. Apsolutno se slažem. Nenade, mislim da je vreme da se vratimo na kolosek tvoje priče. Otišli smo malo u diskusiju o Nemačkoj, što nije loše, uvijek je dobro se pozabavimo u diskusiji, pogotovo u zemlji gde ja i ti živimo, tako da mi je uvijek drago da razmenimo iskustva i mišljenja o tome. Hajde da te vratimo na tvoj posao, dnevni posao u Nemačkoj. Kako izgleda raditi kao dopisnik za RTS i druge medijske outlete iz regiona u Nemačkoj? Pa s jedne strane mi daje veliku slobodu, što meni trenutno izuzeto odgovara, budući da sam otac dva maloletna deteta, od kojeg je ovo mlađe ima samo 7 meseci, i to mi na neki način daje slobodu da svoje vreme prilagodim tako da imam vremena da budem sa decom, dok su oni u ovom razvojnom dobu kada su najbolji, najslađi i kada im, čini mi se, kao roditelj najviše trebam, tako da se meni, tako da s jedne strane je zahtevno jer radim za nekoliko medija i prosto sam suštinski freelancer koji treba da organizuje svoj rad, ali s druge strane je ta mogućnost da nemaš radno vreme od 9 do 5 ili 6 i da si u tom smislu fiksiran, mi omogućava da prosto živim život koji je malo komplikovaniji, ali je sa manje stresa i sa manje stresa koje prenosi na svoju decu, jer onda kad vi morate da žurite u svakom trenutku, da ne znam, odvedete dete u vrtić i u tačno određeno vreme, a to svaki roditelj zna da to nije uvek tačno vreme, kod dece ne postoji. Tako da je u tom smislu mi omogućava slobodu, naravno sa druge strane verovatno mi finansijski ne omogućava lagodnost, samim tim radim za više medija, ali ja se u ovom trenutku svog poslovno-životnih okolnosti ne bunim, sasvim mi to odgovara, tako da je zanimljivo, mislim zanimljivo, ali lepo. Koliko je korona promenila novinarsku profesiju?
Poprilično, prvo, s jedne strane je promenila da, recimo, pošto jeli, ja sam sad i čovek televizije, neko koji snima svoje sagovornike i tako dalje, sad odjednom sa koronom vi možete da imate jeli, te snimke preko Skype-a veoma loše ili snimke preko Vibera telefonom u kojem sagovornici sami sebe snimaju i tako dalje sa relativno lošom slikom i zvukom, koja odjednom prolazi, jer je odjednom sad sve to dopušteno da ide u etar tako, pa se ni publika to ne zamera. To je možda jedna kao mala prednost koja je mala prednost koja je olakšala malo novinarima, ali s druge strane im je zapravo otežala pristup kontaktima, odnosno i tu ne mislim na sagovornike koji inače već ste napravili kontakt sa njima i nego pričamo o brojnim drugim izvorima koji se ne pojavljuju kao jeli zvanični izvori u izveštajima ili pričama, nego ljudi koji će vam nezvanično reći neku čak i ekskluzivnu informaciju i tako dalje, koju uobičajeno upoznajete uživo prvo, znači pre nego što vam ikad daju takvu neku dobru informaciju, koju je uglavnom upoznajete na, ne znam, konferencijama, na nekim raznim događajima, znači u živom kontaktu, pa vam ti izvori, ti kontakti posle XY meseci, godina posluže za nešto kvaliteta. Toga, to sticanje tih veoma vrednih kontakata za svakog novinara, toga sada skoro da nema. Prosto nema putovanja, nema, ima poneki konferencija za medije, ali to je sve sad, ste praktično nemogućeni da dođete u kontakt sa mnogim ljudima fizički, i mislim da to naročito mladim novinarima ili novinarima koji su sad pokrivaju neku novu sferu u redakcijama i neku novu, ne znam, oblast, za njih novu, onemogućava da rade dobar posao, prosto onemogućava vam da dođete do toga da jednog dana imate i neku stvar ekskluzivno ili da znate šta se dešava. Onda onima koji se bave jeli i ne znam bezbednosno osetljivim temama ili pa imaju kontakte u na primjer tajnim službama i tako dalje, one svi ti kontakti su onemogućeni, mnogi od tih ljudi ne žele jeli elektronski da komuniciraju, tako da sa pravom zbog jeli nedovoljne bezbednosti tih komunikacija, tako da u tom smislu je korona otežala rad novinarima, onima koji se sad bave nečim višim od običnog dnevnog izveštavanja o događajima koje nam serviraju političari ili razne druge interesne grupe. Da li su ove pres konferencije danas postale online ili imaš priliku da odeš na neku uživo? Ima, sad postoje i one koje su uživo, ali ne znam, recimo u Briselu su, koliko se ja sećam, mislim da, mada sad ima i neki koji su uživo, ali su do skoro bile isključivo online. Doduše još je, na primjer, Brisel tu uvek uspostavi sistem u kojem taj novinar i može da postavi pitanje, ali ono, što se kaže, ne možete da pritrčite tom nekom sagovorniku ili nekom koji je u publici, koji iz tima, na primer, nekog komesara ili nekog ministra, da ga upoznate i da s njim razmenite kontakte, da se s njim kasnije čujete, jer veoma veliki deo onih dobrih informacija, odnosno informacija koje drugi nemaju, mi ne dobijamo od toga što ćemo pozvati kancelariju nekog ministra ili nekog zvaničnika za koga svi znaju, za koji bi trebao da bude izvor, nego uspevamo da saznamo od ljudi koji su iz njegovog tima, kojeg ne možete sad da upoznate tek tako sa koronom, i to je ta otežavajuća okolnost najveća, čini mi se.
Upravo tako, nadam se situacija stabilizovati koliko toliko, jer ne možeš drugačije da radiš tvoj novinarski posao, osim da pored tih, da kažem, zvaničnih informacija dobiješ i nezvanične informacije, a to moraš te nekto u kontaktu sa ljudima, jer svi to vole da rade verbalno, niko ne voli to da radi pismeno, da ti odgovara na nešto što može biti iskorišteno yes, njega. Jeste, mislim, s druge strane je ovo je pospešilo, recimo, pošto nema putovanja, odnosno, ono je veoma otežano, onda je to s jedne strane pospešilo malo tu saradnju među novinarima i sad sve više ima tih prekograničnih saradnji novinara na nekoj priči u kojem svako radi svoj deo pa je onda uklapaju, ali to su uglavnom te neke istraživačke priče kojima treba vreme, tako da, ali kad govorimo o tom dnevnom novinarstvu, odnosno nešto što kad se vi usmerite da izveštavate iz jedne zemlje, onda je tu korona zaista nas onemogućila u mnogome da tu potragu jeli za novim izvorima. Apsolutno se slažem. Na ovom mestu je vreme da se pozabavimo onim ključnim pitanjem u kojem se podcast bavi. Na prvo pitanje si nam već dao odgovor zašto si otišao iz Srbije, da je motiv bio ljubav, što me izuzetno raduje, s obzirom da je u najvećem broju slučaja upravo ljubav motiv zašto se ljudi sele, a ne nešto drugo. Hajde sada da te vratimo na ono drugo standardno pitanje. Tu pitamo da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? U bliskoj budućnosti najverovatnije ne, i to dobrim delom iz porodičnih razloga, budući da, jeli, kao što rekao, imam dvoje dece koji su sad jeli, mali i koji sada koriste tu srećnu okolnost da praktično odrastaju kao tako se ona bilingvalna deca, znači uporedo i na nemačkom i na srpskom, i da dobro sad jeli beba još ne govori, ali naša ćerka koja ima 5,5 godina to uporedo govori, može se reći savršeno oba jezika, i nekako mi se čini da je sad glupo joj prekidati taj razvojni put koji je neki način može da joj bude prednost kada odraste. Tako da u toj nekoj bliskoj budućnosti ne, a u daljoj budućnosti da, ne znam zaista u kom formatu i kako. Ono što mene ovako lično zabrinjava što se tiče situacije u Srbiji je pre svega to, osim te neke političke situacije i tog nagomilane agresije koja pršti sa svih strana, bez obzira koja je politička opcija, bez obzira koja je društvena klasa i tako dalje, odnosno gde god da se nađete. Ono drugo što mene izuzetno zabrinjava je taj ekološki moment, odnosno moment zagađenja koji je toliko prisutan u Srbiji, da već postavlja se pitanje da li je zdravo živeti u Srbiji. I to me brine, iskreno me to brine. Ja sam to, mislim, pitanje recimo zagađenje vazduha koje ljudi ali primećuju poslednjih, čini mi se, godinu i po dana. Ja sam to primetio prvi, praktično pre, ja mislim, skoro 9 godina, kad sam prvi put otišao koje svoje sadašnje supruge u Nemačku jedno mesec dana i vratio se posle u Beograd i shvatio da ono, dok prilazim, ne znam, od Trga Republike do zgrade politike, tu koliko ima nekoliko, ne znam, koliko ima, 200 metara, 300 metara hoda, da počinjem da kašljucam i da me nešto guši, i tad sam shvatio zapravo koliko je zagađenje, na primjer, u Beogradu. I sad je to sve meni sve evidentnije kad god dođemo u Srbiju, a dolazim relativno često, sa izuzetkom naravno ove sad pandemije koja je to u dobrom delu onemogućila, ali to me brine i to je jedino što me brine u smislu u smislu tog povratka. Da ne pričam da me brine i te prognoze o porastu temperature, gde zapravo ta prognoza za 20 godina ne govori da će, nažalost, Srbija biti
predivno mesto za život u smislu temperature i tih ekstrema temperaturnih, tako da to me isto brine, ali vidjet ćemo, tako da nemam neki razrađeni plan kada i šta i da li ću se vratiti u Srbiju. Ne, da, za sam kraj imamo na podcastu brza pitanja, postavit ću ti 5 brzih pitanja, svako imaš pravo da odgovoriš do jedne rečenice, pa hajde da počnemo od onog prvog. Tvoj životni moto je? Čini drugima dobro, ali ne da bi od njih dobio kontra uslugu, već da bi oni učinili neku dobru uslugu nekom drugom. Koju si poslednju knjigu pročitao? Roman Oltar otadžbine, relativno nove književnice Sandre Pekić. Najlepše mesto na kome si bio? Uf, najčudesnije mesto je Jerusalim, definitivno, a najlepše, pa mogo bi da bude, ne znam, jedan neki od proplanaka na planini Zlatar. Da možeš da promeniš uloge sa jednom poznatom ličnošću na jedan dan, sa kime bi promenio uloge? To bi bio pisac Haruki Murakami, ali pod uslovom da ta promena znači i ulazak u njegove misli, ideje, sećanja i sve ostalo. Sinonim za Srbiju je? Razbarušen život pun ekstremnih emocija. Interesantno. Ne, da za sam kraj, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore, hvala ti puno na predivnih sat vremena razgovora, na predočavanju kako izgleda raditi kao dopisnik za naše medije sa Balkana u Nemačkoj i pre svega hvala ti što smo eto ponovo nakon par godina uspostavili kontakt, nadam se ćemo imati prilike da ovim temama pričamo ponovo kada se možda situacija u Nemačkoj kako sa koronom, tako i politička razvijela, pa što da ne, da te ugostimo i pričamo te teme za naše sunarodnike iz Nemačke, možda posle izbora u oktobru. Hvala tebi mnogo na pozivu, bilo mi baš zadovoljstvo onako da pričam s tobom i uvek vrlo rado pričam o Nemačkoj, naročito za ljude koji Nemačku ne poznaju, budući da sam i sam sebi otkrio mnoge iluzije koje sam pre imao o Nemačkoj. I na taj način volim da to neko iskustvo prenese na drugi. Hvala puno još jednom Nenada i pozdrav ljudi, pozdrav Nenada i Gavrila.